Poštovani gledalci, veliki pozdrav iz studija regionalne televizije Pirot, pratite novo izdanje Hronike okruga na dlanu. Još uvijek je toplo u Pirotu, danas su onako prave tropske temperature, imali smo nekoliko dana, da kažemo, blagog pada i prijatnije vreme, ali kažu meteorolozi ove 29. i 30. pravi tropski dani, već za vikend očekuje nas osveženje, bar tako kažu meteorolozi. Naravno i danas sve nove informacije vezane za aktualnu epidemiološku situaciju, dobro je da i danas nema potvrđenih slučajeva obolevanja od koronavirusa. Pričat ćemo o početku realizacije plana kapitalnih investicija za, da kažemo, naredni period i u 10 projekata koji su uvršteni u plan kapitalnih investicija biće uloženo čak 30 miliona evra. Ovoj temi za televiziju Pirot govori gradonačelnik Pirota Vladan Vasić. Između ostalog pričat ćemo i o edukativnom informacionom centru koji je otvoren u opštini Babušnica. Kamp radio kluba amatera realizovan je u Dojkincima. Ovo je i gost Hronike, jedna lepa priča o tome šta se sve radilo i kako u stvari radioamateri funkcionišu tokom letnjih meseci. Naravno, to nije sve, još mnogo servisnih informacija, mnogo razloga da ostanete uz nas u narednih 30 minuta. Počinjemo vestima dana. Počela realizacija plana kapitalnih investicija u Pirotu. Organizovan okrugli sto centri u uslovima pandemije, izazovi i naučene lekcije. Da li će košarkaški klub Pirot u narednoj sezoni igrati u nižem rangu takmičenja? Oduvek ljudi svojim radom grade svet. Učitelji nam pružaju znanje, doktori nam daju nadu, zidari nam domove grade. A domaćini, oni su spona između preoranih njiva i trpeze pune hrane. Uprkos suši, vetru, gromu, kiši, i tako smo svi na dobitku. Sve nas hrani naš domaćin. Dunav osiguranje poljoprivrede. Današnju hroniku počinjemo pričom o planu kapitalnih investicija. Ovo je značajan dokument koji, kažemo, živi dokument i potvrđuje šta će sve biti rađeno u Pirotu u narednom periodu. Za naredni četvorogodišnji period predviđena je realizacija brojnih projekata, a za samo 10 projekata i u 10 projekata biće uloženo oko 30 miliona evra. Počela je realizacija plana kapitalnih investicija grada Pirota od 2021. do 2024. godine. Projekte su predlagala javna preduzeća i ustanove i građani. Prvih pet projekata sa najviše glasova koje su predložila javna preduzeća i ustanove su rekonstrukcije zgrade gimnazije i doma vojske, izgradnja postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda, izgradnja kompleksa otvorenog bazena i nova zgrada službe hitne medicinske pomoći. Prva faza izgradnje kompleksa otvorenog bazena je završena. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić očekuje da druga faza radova počne sredinom jula. Došli smo i do toga da je javna nabavka završena, da je otvorene su ponude, sada se rade jednostavno računske provere, sve ono što sada posle javne nabavke ljudi treba da provere, da vide da li su garancije dobre, da li su ugovori sa podizvođačima dobri itd. itd. Imamo jednu za sada, ja se nadam, potpuno ispravnu ponudu, i očekujem da već početkom sledeće nedelje bude potpisan ugovor sa izvođačem. Ponuda koju je dao izvođač radova sadrži rok od 365 dana za završetak radova, kaže Vasić. Rekonstrukcija zgrade Pirotske gimnazije je odložena zbog pandemije koronavirusa, odnosno zbog prioriteta koje je postavila Kancelarija za upravljanje javnim ulaganjima. U godini pandemije građene su COVID bolnice, a očekuje se da Kancelarija počne sa sufinansiranjem radova za obnovu škola. Tako da očekujemo da oživi taj program Kancelarije za javno ulaganja o revitalizaciji škola i zbog toga prolongiramo uređenje gimnazije. Jeste da smo dosta pričali o tome, prvo smo dosta pričali o tome da se projektna dokumentacija dugo radila, što jeste proces dugotrajan, pogotovo za takve objekte gde morate da uvažite i zaštitu spomenika kulture i ambijent i samu građevinu kako izgledala i da primenete odgovarajuće materijale. Dakle, sam proces izgradnja projektne dokumentacije dosta dugo trajalo i taman kad smo se nadali da ćemo krenuti u rekonstrukciju, došao je COVID i sve to prolongiralo. Tako da ćemo se strpiti još malo.
U planu je da naredne godine počne izgradnja nove zgrade službe hitne medicinske pomoći. Ipak važno je i pomoći rekonstrukciju opšte bolnice Pirot koja je veoma zahtevna, ocenjuje gradonačelnik. Zgrada hitne pomoći je dobila projektnu dokumentaciju, građevinsku dozvolu. Vidjet ćemo već u budžetu za 2021. godinu da li ćemo početi izgradnju te zgrade. Ono što je također veoma značajno što smo odvojili 50 miliona dinara za izradu projektne dokumentacije za nastavak uređenja bolnice. Sada imamo energetsku sanaciju bolnice, da tako kažem, a mnogo zahtevnija, mnogo finansijski vrednija i mnogo teže izvodljivija operacija, da kažem tako, doktorskim rečnikom jeste potpuno preuređenje unutrašnjosti bolnice sa svim tim zahtevnim sistemima koje ona ima. Ja se nadam da ćemo pre svega na toj javnoj nabavci dobiti dobrog projektanta. Sve počinje od projekata i sve na kraju zavisi od toga kako će projektant sve to dobro predvideti. Planom kapitalnih investicija predviđena je i izgradnja muzeja Ćilima, kružnog toka kod petlje Kale, adaptacija sajamskog prostora u naselju ATP, izmeštanje glavne autobuske stanice i izgradnja poligona za obuku vozača. Projekte lokalna samouprava realizuje u saradnji sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima. Vasić kaže da je postignut dogovor za rekonstrukciju 8 km glavne vodovodne cevi od sela Krupac do crpne stanice Berilovac, za čiju izgradnju će biti potrebno oko 1,5 milijuna evra. Također očekuje se da kancelarija bude konsultant lokalnoj samoupravi Pirota u izradi studije izvodljivosti za javno-privatno partnerstvo za prelazak gradske toplane na biomasu. Centar za socijalni rad Pirot danas je bio domaćin okruglog stola pod nazivom Centri u uslovima pandemije, izazovi i naučene lekcije. Pokrovitelj skupa je Udruženje stručnih radnika socijalne zaštite Srbije. Sistem socijalne zaštite u Pirotskom okrugu u doba epidemije koronavirusa funkcionisao odlično i pored izmenjenih uslova. Sva stečena iskustva važno je razmeniti sa kolegama i zato je danas u Pirotu organizovan prvi regionalni stručni skup na tu temu. Predstavljeni su najveći izazovi. Izazov sa kojim smo se susreli jeste da za kratko vreme organizujemo način rada da svi korisnicima budu kojima je to potrebno, budu dostupne usluge socijalne zaštite pre svega i da bez određenih jasnih instrukcija koje su veoma kasnile u početku, da se na lokalu organizujemo, da aktiviramo sve snage koje će nam pomoći da realizujemo, kažem, sve usluge koje su naši korisnici, a to su specifične grupe korisnika, zahtevale i to je jedan od, i mislim da smo to dobro odradili, i to je jedan od izazova. Izvukli su pouke i, kako sami kažu, naučili neke nove lekcije. Jeste da moramo drugačije da razmišljamo, da moramo otvorenije da razmišljamo i da radimo pod nekim novim uslovima. Konferencije, prijemi, zahteva i sve ostalo morat će na drugačiji način verovatno da se sprovode u narednom nekom periodu. Morat ćemo da se navikavamo na digitalizaciju, na nove tehnologije i na razvijanje novih usluga koje će biti primerene za uslove nekih možda vanrednih situacija koje će nas možda snaći u narednim periodima. Na današnjem okruglom stolu učesnicima skupa obratili su se Marija Vasić, direktorka Centra za socijalni rad Pirot, pomoćnica gradonačelnika Pirota Milica Golubović, Milan Stavrov iz Centra za socijalni rad Dimitrovgrad i Senka Micić iz Centra za socijalni rad Pirot. Ovaj stručni skup je tek prvi u nizu jer će ih biti po celoj Srbiji. Jedan od zaključaka je da je neophodna decentralizacija i dekoncentracija centara za socijalni rad u Srbiji jer svaki region ima svoje specifičnosti. Blok posvećen na aktuelnoj epidemiološkoj situaciji, počinjemo vestima iz Zavoda za javno zdravlje. Na sreću, ni danas nema novo potvrđenih slučajeva obolevanja od koronavirusa na teritoriji Pirotskog okruga, saopštavaju nam iz Zavoda. Prema rečima doktorke Radmile Zec, epidemiologa Zavoda, u opštoj bolnici od COVID-a se leči u ovom trenutku jedan bolesnik. Vakcinacija protiče bez problema i najviše vakcinisanih je i dalje u Pirotu blizu 50%. A u 15 sati na sajtu Ministarstva zdravlja objavljen je novi presek novopotvrđenih slučajeva i broja testiranih u posljednje 24 sata. Od 8.864 testirane osobe u proteklom 24-časovnom ciklusu, 73 su pozitivne na COVID-19.
Četiri osobe su izgubile bitku sa COVID infekcijom, kao što može i da se vidi na šemi. U ovom trenutku na bolničkom lečenju je 301 pacijent, a 7 osoba je na respiratorima. A sada se slikom selimo u Niš. U Nišu je počela organizovana vakcinacija dece protiv COVID-a. U Domu zdravlja kažu da mladi od 12 do 15 godina mogu, uz saglasnost pedijatra i roditelja, da se vakcinišu svakog dana u centralnom objektu Doma zdravlja. Interesovanje roditelja i dece za sada slabo, do sada se vakcinisalo samo njih petoro. Stručni komitet za imunizaciju Srbije i Udruženje pedijatara Srbije deci preporučuju Pfizerovu vakcinu. U Niškom domu zdravlja ih ima dovoljno, ali ne i dece starosti od 12 do 15 godina, jer njihovi roditelji još nisu sigurni da li je bezbedno da im odobre vakcinaciju. Stvarno ne znam, evo imam dete koje je tu pored mene, ona generalno nije za to, ali ne znam još, nije sama. Znači, trebalo bi mi još malo vremena da prođe, da li bi da ili ne. Za sada mislim ne. Moje tako je stav. Ja sam vakcinisana, ja i suprug, ali za dece imam dvoje dece, ona je 15, sad će i dečaka 11, ali još ne bih vakcinisala za sada. Evo, znate razlog zbog čega? Samo je strah u pitanju ili pa ne? Ja mislim da je više onako strah po meni, ne znam koliko je možda još vakcina, da kažem, ajde, ispitana, još na njima, ali ipak oni rastu. Još su mali, naravno znam, oni su isprimali sve vakcine koje su trebali dok su bili mali, naravno ni naše standardne, nije bilo nikakvih problema. Malo imam još možda bojazan, strah, možda što još su brzo došle još i da još malo sačeka da se da budu ispitane. Za vakcinaciju dece od 12 do 15 godina Pfizerovom vakcinom potrebno je mišljenje pedijatra uz saglasnost roditelja. Organizovali smo tako što će pedijatri pozivati roditelje. Mi imamo otprilike 50, preko 50 pedijatara koji će pozivati roditelje. To je negdje oko 20.000 roditelja i praktično vršiti edukaciju roditelja da što pre dovedu svoju decu za vakcinaciju. Vakcina se preporučuje deci sa komorbiditetima kao i gojaznoj deci jer kod njih postoji povećan rizik od težih oblika zaraze koronavirusa. U Nišu je do sada vakcinu protiv koronavirusa primilo oko 25% mladih starosti od 18 do 35 godina, a poželjno bi bilo da se vakciniše oko 40%. Što se mlađih Nišlija tiče, uzrasta od 12 do 15 godina do sada se vakcinisalo njih samo petoro, naravno uz saglasnost roditelja. Za sada je manje interesovanje od te dece od 12 do 15. godine, ipak prednjači populacija do 18. znači u periodu 16. do 18. opet oni su veći, pa nekako čini mi se i sami odlučuju, ali svakako je preporučljivo da što pre se imunizuje veliki broj pedijatrijske populacije, odnosno što tih mlađih ljudi koji imaju veliki broj socijalnih kontakata i upravo su oni rizična grupa jer će sa pojavom novog talasa kog očekujemo krajem praktično na jesen, tamo negde oktobra, oni će biti prenosioci. Kancelarija za mlade grada Niša se već uključila u edukaciju mladih o važnosti vakcinacije, a sada je i u kampanji o imunizaciji maloletnih građana. Trudimo se da skrenemo pažnju na važnost vakcinacije mladih ljudi u našem gradu. Pripremamo se i za festivale. Evo, sinoć je bio jedan plesni događaj u našem gradu i bilo je dosta mladih ljudi, ali mladi ljudi su pre svega zbunjeni, dakle izgubljeni zato što je puno lažnih informacija, lažnih vesti dostupno na društvenim mrežama, dostupno na internetu i uglavnom mladi ljudi izbjegavaju vakcinaciju pre svega zbog bojazni od steriliteta, što nije opravdano i što su lekari jasno i nedvosmisleno dokazali da nije opravdano to mišljenje. Podsjetimo, u Nišu su vakcinalni punktovi otvoreni svakog dana i vikendom u centralnom objektu Doma zdravlja i u Niškoj banji, dok se terenski obavlja vakcinacija i revakcinacija na seoskom području. A gradski odbor Subnora 3. jula obeležava 4. jul Dan borca. Polaganje venaca i cveće je kod spomenika biste Milivoja Manića Albante u parku na Kaleu, a svečanost počinje u 11 sati. A ukoliko vas put nanese u Babušnicu ili sa namerom odete u ovu opštinu, o znamenitostima i onome što vas zanima, ako ste planinar, gurman ili samo želite da stignete do nekog od izletišta, možete više informacije da dobijete u Edukativno-informacijenom centru Babušnice. U Babušnici je nedavno otvoren Edukativno-informacioni centar. Nalazi se na kupališnom kompleksu. Centar je otvoren sa ciljem da se turisti upoznaju sa znamenitostima i kulturnim nasljeđem Lužnice i Lužničana.
sve ono što imamo u Lužnici ovde bude na neki način predstavljeno. Da li u digitalnom formatu ili u nekom ovako trodimenzionalnom obliku, svejedno, uglavnom ovde će moći svi koji žele da saznaju nešto, ne samo o Lužnici, imaćemo kutak i o celom Pirotskom okrugu, i o gradu Pirotu, i u susednim opštinama, i o celom jugoistoku Srbije, o celoj Srbiji. U edukativnom centru posetioci mogu da saznaju detalje o lužničkom dijalektu, kako se proizvodi vurda i kojim prirodnim lepotama raspolaže ovaj deo Srbije. Jer su Lužničani, svi sa sela, 53 sela, tu je bilo nekada brojno stanovništvo, preko 40.000, negde od 48. do 61. godine. Tako da istorijsko nasljeđe je nešto što je jako interesantno za našu opštinu i što nam je, može poslužiti kao neki razvojni adut za buduće projekte na polju razvoja turizma u našoj opštini. U toku je konkurs za najlepšu fotografiju Znamenitost mog kraja. Do sada je stiglo više od 100 fotografija, a izložba će biti organizovana u septembru kada Babušnica obeležava Dan opštine. U nastavku hronike sledi priča o našim sugrađanima, ljudima koji su u stanju socijalne potrebe, koji ne uspevaju da reše probleme koji ih muče. Neki od njih su potpuno nevidljivi za sistem, a neki su nailazili na zatvorena vrata institucija, neki su odustajali od borbe. Priča je snimljena u okviru projekta Otvorena vrata koji realizuje udruženje Žena Lav pod pokroviteljstvom Nacionalne koalicije za decentralizaciju. Porodica Zlatić sa sedmoro dece živi u Krupcu u kući koju je dobila od grada na korišćenje, ali u potpuno neadekvatnim uslovima, bez struje i bez vode. Mnogo loše, zato što niti imamo struju, imamo tu komšiku kod koje idemo da gledamo televizor i kad ona nije tu, mi ležemo u 7 sati uveče. Na lampe smo i na sveće, a po nekad nemamo jednostavno para da kupimo, pa lajhnemo ranije. Mesečna primanja ove porodice nisu dovoljna ni za najosnovnije. Baba Jovanka pomaže im kako bi se prehranili, a sve ostalo je luksuz. Bez struje, bez vode, ima voda, ali ona teče, ja ju zatvaram, otvaram, litam opet, kupatilo nema, nema dete svoju sobu. One su već velike, 14 godine, starija, traži si svoje, ono nema, nema gde. Ne znam, kažem se, stvarno ne znam šta da pričam i gde da se žali pokuša. Išli smo u opštinu, oni su mi struju uvali, sad je ona opet išla u opštinu da vidi za struju, nešto ni da pomognu, nešto sin da daje da, ili ja da podignem kredit. I to nisu hteli, bit će još uvek ništa, tako da niko, za ova deca niko ne odgovara. Zbog neadekvatnih uslova za život, ni baka Ljilja nije mogla da postane hranitelj svojim unucima Dušanu, Milanu i Aleksandru, o kojima brine od njihovog rođenja. Oni su se uvrtili, nemamo uslova, nemamo kupatilo. Gradonačelnik, uz pomoć gradonačelnika i humanih ljudi Pirota, napravili smo kupatilo. Ajde, i tu smo ispunili što su tražili uslov. E sad su se uvrtili za sobu. Sad je, lepo nam je rekao gradonačelnik, nek li vama daju pare, vi ćete sobu napraviti. Kako ćete, kaže, sa 14.000 socijalne pomoći i 12.000 dečjeg dodatka i dedine penzije sa 23.000, di predaj daš. Deca su sad, dok su bila mala, manji su izdaci. Sad su već veća, već traže si svoje. Da bi ostvarila određena prava, baka Ljilja je morala da se razvede od supruga sa kojim živi od svoje 16. godine. Ja sam morala da se razvedem od mog supruga da bi mogla da postane staratelj. Da ne bi deca otišla u dom. Pošto je Milica njih dovela, navodno je dovela da budu kod mene i posle dva dana ona mi se javlja. Ja sam u Beogradu, radiš šta znaš s decom, a hoćeš da idu u dom. Mene oni ne interesuju. A zašto ste to morali da uradite, da se razvedete, da biste bili staratelj toj deci? Da bi mogla da ostvarim prava na socijalnu pomoć, pošto je deda radio. Onda je radio Šumsko. A da nije radio, sigurno to ne bi uradila. Da bi mogla da ostvarim prava na socijalnu pomoć, da bi imali još jedno dodatno primanje u kući za to.
Profesor tehničke škole u Pirotu Jovan Nikolić organizovao je nekoliko humanitarnih akcija za prikupljanje pomoći porodicama Zlatić i Živković. Svaka ova pomoć je kratkoročna pomoć, definitivno. Na neke duže staze definitivno mora da se uključe, znači, ljudi, odnosno neki privatnici ili možda država, u opštini ljudi koji bi se jednostavno založili za ovaj problem i našli neko sistemsko rešenje. Tako da bez te pomoći ovo sve je neki kratkoročna pomoć. Eto, ja pokušavam da sebe uverim da je suprotno, da eto, osobe žele da se uključe, ali realnost je takva da jednostavno vide kao super, bravo Jovane, super što radiš, to svaka čas potapšu po ramenu i kao, da se kažem, srode se, shvate situaciju u tom trenutku, ali nikakva dalja neka aktivnost od strane njih, tako da žao mi je zbog toga. Ja se nadam, eto, bar ove društvene mreže, da ja pokušavam na taj način da skupim ljude, da jednostavno pokažem celu ovu priču, da na neki način pobudim to u njima. Strategija socijalnog razvoja kao bazni dokument za unapređenje socijalnih politika u gradu, uz ličnu inicijativu i doprinos svakog pojedinca u lokalnoj zajednici, osnov su za podizanje kvaliteta života licima koja su u stanju socijalne potrebe. Povezivanje građana i empatija, otvorenost institucija i uspostavljanje mehanizama za pomoć i podršku omogućavaju trajno rešavanje problema umesto kratkoročnih pomoći i pronalaženja rupa u zakonu. A šta je ono što vas očekuje od kulturnih dešavanja? Ukoliko ste propustili predstavu Milica od pepela u izvođenju ansambla Pirotskog narodnog pozorišta, ovaj komad možete pogledati sutra od 18 sati, reč je o komadu za decu i mlade. Cena ulaznice je 300 dinara, bit će u prodaji na blagajni pozorišta sat vremena pre početka predstave. A u petak otvaranje još jedne izložbe u galeriji Čedomir Hrstić. Od 20 sati bit će otvorena izložba slika pod nazivom Moderni tradicionalista Aleksandra Cenića. Kao što sam napomenula, svečano otvaranje od 20 sati, a ova postavka će biti dostupna javnosti u narednih 15 dana. Ono što je važno znati da posle ove izložbe Pirotska galerija dobija još jedan sedmi legat. A u Beogradu je juče održana Skupština Košarkaške lige Srbije, koje je prisustvovao i predsjednik Košarkaškog kluba Pirot Dušan Dimitrijević. Predstavnici svih klubova izjašnjavali su se o ideji da Košarkaška liga Srbije bude proširena, da se formiraju dve grupe od po 10 klubova. Većina klubova izjasnila se protiv, jer to po njima znači i povećanje troškova. Dimitrijević ističe da će Košarkaški klub Pirot u narednoj sezoni najverovatnije igrati u nižem rangu takmičenja, mada treba sačekati petak kada će biti doneta konačna odluka predsjedništva Košarkaške lige Srbije. I za sam kraj hronike priča o Radio klubu Pirot. Naime, Radio klub Pirot je krajem prošlog meseca u Dojkincima organizovao tradicionalni kamp za najmlađe članove svog kluba. O ovoj temi kolega Borivoje Petrović ovog prepodneva razgovarao sa Bojanom Božićem, predsjednikom Radio kluba Pirot. Mi smo ovde u radio klubu Pirot, uvijek imaju čime da se pohvale, interesantne teme, bilo je mnogo događaja u prethodnom periodu, pa ćemo o svemu tome, naravno s akcentom na kampu koji je održan u Dojkincima, imamo ovde i mlade učesnike i oni će preneti svoje utiske, ali pre toga razgovaramo sa Bojanom Božićem, predsjednikom radio kluba. Bojane, moram da kažem, neumorni ste i u mirnodopskim uslovima i kada su vanredne situacije, ova i normalne, pratite i vremenske prilike, nepogode, pogode, sve akcije teško nabrojati, znam da ste pomagali onu biciklističku trku, pomagali planinarima, hajmo najkraćemo o svi tim aktivnostima ovog leta. Jeste, upravo ste, pre svega dobro jutro vama i vašim gledalcima, eto, drago nam je da imamo prilike i vas da ugostimo, a u isto vreme i da pokažemo našim ljudima
preko vaših televizijskih frekvencija čime se mi bavimo i koje su naše aktivnosti. Tako, evo, u uvodu ste lepo rekli, pored naših svakodnevnih radioamaterskih aktivnosti, u nekim situacijama smo sticem objektivnih okolnosti prinuđeni da, eto, radimo i neke vanredne situacije. Naravno, nažalost, bilo je to početkom godine pretraga za dve osobe. U jednom momentu smo tražili Dejana, ovog momka iz sela Vojnegovac. Nažalost, kasnije, poslije nedelju dana, smo takođe učestvovali u potrazi okoline reke Nišave i same reke Nišave kada je bila aktivnost oko traženja ove devojčice. Kažem, sve to nažalost, ali eto, to su te neke naše obaveze. Naravno, nas niko ne tera da to radimo, po svakoj dobijenoj informaciji mi se organizujemo. Naročito naše aktivnosti su bazirane na Staru planinu. Ovo što pričam, ovim pretragama, to je, kažem, ta neka naša aktivnost koju nikad nećemo zanemarivati, ako ne de Bože da dođe do toga, jer želimo da, eto, budemo korisni za naš grad, kažem, i za državu ako treba, jer mi pored ovih naših aktivnosti i sve ovo što stiže od opreme, sve ovo što nabavljamo, želimo da aktivno učestvujemo u svim tim akcijama. Naravno, bilo je tu i onih mnogo, mnogo lepših i prijatnih tih aktivnosti. Eto, sami ste rekli, organizacija onih trka na Staroj planini i pre svega na četvrtom kilometru, ovo je već druga ili treća godina, to je drugi ili treći put u ovoj druga godina, da aktivno učestvujemo sa našim mališanima, najmlađim članovima. Njih 12 je i prošle godine i sada, kao što sam rekao, učestvovalo. Znate kako je to, mi jednostavno organizujemo, njih 12 budu na tim tačkama, na tim pozicijama koje organizator odredi. Jednostavno, to su pozicije i tačke sa kojih je teško preko mobilne telefone izveštavati, a jednostavno preko naših radio veze je to vrlo lako, jer u isto vreme slušaju i sudije, slušaju organizator, slušaju i ekipa hitne pomoći. Mi smo imali naše kolegu Lazara koji je bio sa ekipom hitne pomoći, tako da je tu par navrata, baš je Momčilo ovde prisutan sa nama, javio o jednoj nezgodi kada je momak takmičar pao, mislim da je polomio ruku ili tako nešto, tako da je brzo, vrlo brzo je organizovana pomoć i trka je nastavljena. Znači, na neki način pokušavamo decu da animiramo da i vide sebe korisnim. Znači, mi svi imamo prilike da slušamo, možda nekad neko od nas i tako komentariše, omladina nije aktivna. Evo, iskreno da vam kažem, dajte omladini neku vrstu aktivnosti da sebe vide korisnim, iznenadit ćete se. Znači, omladina je stvarno i pozitivna i aktivna, velika većina, naravno, ima svakojake dece, ali velika većina je aktivna, samo joj date priliku da se dokaže, omladina je zlatna. Znači, po tom pitanju, evo, samo još i to da kažem, znači, imali smo i, učestvovali smo i organizacijama Highlander i trka pre toga koja je bila na Staroj planini. U stvari, Highlander nije trka, to je avantura. Sve to mi pokrivamo Staru planinu našim radiosistemima, tako da su ljudi zadovoljni nama da to radimo. Slažem se, da ne podsjećam gledaoce i one poplave i ono ratno stanje kada je bilo bombardovanje, šta ste sve radili. Aj sad na one lepe stvari da se prebacimo, naravno i ovo je lepo i to sa planinarima, sa trkama, kamp koji postaje tradicija. Ja se nadam da je tako, a ima nekoliko detalja o tome. Eto, lepo ste to pitali i da podsjetimo. Mi, inače, preko društvenih mreža, sam radio klub i ta naša aktivnost se vrlo, vrlo lako vidi preko tih društvenih mreža, tako da, šta je bitno? Bitno je naglasiti, krajem prošlog meseca smo imali polaganje. Kad kažem polaganje, to je završni ispit, u stvari, za ove naše najmlađe članove. Imamo i četvoricu starih kolega, jedan je, nije iz Pirota, jedan je iz Svrljiga, a ovi momci ostali, ova ostala trojica su naši iz Pirota. Tako da, pored ovih starijih, imali smo i 14 mlađih naših članova, koji su, u stvari, njih 17, dvojica nisu položila, ali su ostalih 15, znači, položila. Tako da, mogu reći da sam veoma, veoma zadovoljan i iskreno da vam kažem,
mi smo jedan od retkih radio klubova, kažem radio klubova, ne klubova, nego radio klubova u Srbiji, a možda i šire, koji gaje tu tradiciju da obavezno rade sa omladinom. Tu moram da se zahvalim i lokalnoj samoupravi koja nam pomaže preko svih ovih projekata na koje mi apliciramo i koje izilazimo na konkurs. Dobijemo sredstva koja su nam veoma bitna, a u isto vreme ovo što radimo sada sa decom, to je, da kažem, ta neka pozitivna posledica, što bi se reklo, to je taj neki odjek još iz onog vremena kada je bila ona zimska škola, Božićna škola sportova. Tako da, deca su u isto vreme, kad god dođe ovde u radio klubu, ja ih iz nekog mog iskustva obavezno usmeravam i ovde rad u radio klubu, ali obavezno da imaju neki od sportova. Tako da malo sam napravio neki širi uvod, ali eto hoću da naglasim, tako je, krajem prošlog meseca smo imali taj završni ispit, deca koja su položila, stekla su pravo da dobiju taj neki svoj pozivni znak i licencu. Zbog administracije eto čekamo otprilike nešto manje od mesec dana da te licence stignu, naravno licence su stigle, licence će u stvari stići, a deca su zaslužila te licence, tako da sada su morali da vide i šta znači rad na terenu. Zato smo kao i prošli i preprošle godine i prethodnih dve ili tri godine isto organizovali taj kamp. Mi ga, eto, ne stavljamo neko specifično ime, jednostavno lako za pamćenje i samim tim i znamo koja godina je bila. Ove godine se to zove Dojkinci 2021. Tako da naših 13 mališana je bilo na tom kampu. Imat ćete prilike od njih da čujete šta i kako bilo. Eto, ja mogu samo da vam kažem, u stvari to je bio neka vrsta tematskog kampa. Pored sportskih aktivnosti, tih nekih igara bez granica, a naravno imali su aktivnosti oko radioveza, oko sistema, oko antena. To je ono što mogu da vam kažem, ja sam prezadovoljan, naravno bit će i sledeće godine, čak i razmišljamo o još jednom kampu, možda na Zavijskom jezeru. Sad to već ne zavisi od nas, već od nekih objektivnih okolnosti. To je sjajna ideja i samo nastavite tako, a ja se ovde podsjećam, Momčilo Tančić i Veljko Stefanović, Momčilo će prvi pričati, da čujemo i njihove utiske, poštovani gledalci. Momčilo, najpre da te pitam, za mene lajka, ovaj mikspult izgleda kao svemirski bolovod, od kad si ti u radio klubu i otkud to interesovanje? Pa ja sam u radio klubu od prošle godine, kad je bila ona Božićna škola sporta, i video sam radio klub na listi i pomislio sam da dođem da vidim kako izgleda. I onda prosto zasviđalo mi se vam i odlučio sam da ostanem. Lepo i drago mi je što to čujem. E sad, kako je bilo u kampu, polagali ste za te licence, je li bilo teško? Nije bilo teško ako se sve lepo nauči. Test je bio lak i skoro svi smo položili na kraju. Ono druženje u kampu, pretpostavljam da ste i planinarili, obilazili vodopade, ne znam šta već, hrana, kako je sve to bilo? Naravno, išli smo na vodopad i kasnije smo postavljali antene tamo za radio veze i posle smo imali neko slobodno vreme, neke slobodne aktivnosti, igre bez granica i tako. Imali smo ručak organizovan i sve. Pretpostavljam da imaš punu podršku i roditelja, svi koji te vole, jel pitaju kako je bilo, pretpostavljam da možeš da pozoveš sve svoje vršnjake, da je to jedna lepa stvar. Naravno, sve je lepo, sve je zanimljivo i tako, lepo je. E sad, pretpostavljam da voliš i računare i tu tehniku, koji je sad tvoj pozivni znak, kako se zove? Moj znak je Y4 IOS, to je treća klasa. A sad mi kaži, ono što ja pratim, pa znam radiomateriji, uspostavljaju kontakte sa radiomaterijima iz čitavog sveta, je li to neki tvoj san, jesi do sada sarađivao sa nekim iz drugih zemalja ili kako? Jesam, preko ovih stanica tu, kratkih talasima, smo radili na 7 MHz i mogu sam da se čujem sa ljudima iz Evrope. Ja sam oduševljen kako to Momčilo sa lakoćom priča, ja neću sve to upamtiti, ali dobro, Veljko Stefanović je naš drugi sagovornik. Veljko, koliko ti imaš godina od kad si u klubu? Ja imam 11 godina, od 2019. sam u klubu.
otkud interesovanje, moram to da pitam. Pa isto bilo je na Božićnoj školi na Papiriću radio klub i ja sam došao još sa dva drugara ovde u radio klub. I posviđalo mi je se i još sam ovde. Kakvi su instruktori? Bojan, ostali u klubu, vi ste ipak klinci, kakva je saradnja? Super je saradnja, čika Bojan je dobar, mnogo prema nama. Čika Dena, on je stari čovek, ali on je isto mnogo dobar. Dobro, kako je bilo u kampu u Dojkincima? Na kampu u Dojkincima je bilo sve lepo, imali smo fizičkih aktivnosti do radioklubskih aktivnosti, smešte bio lep, hrana isto, takođe. Momčilo kaže, nije bio težak taj test. A ja nisam bio polagao. A ti nisi polagao, a pretpostavljam da i tebe to u budućnosti očekuje. Šta je najteže u ovom, pa prelep hobi, ja bih rekao? Najteže je da samo da nemate tremu, da možete da pričate. Morate da budete i opušteni, da pratite sva ova dostignuća, tehnika ide nekako napred. Pa ide, da. A se okupljate ovde, pratite, eto ja pogledam društvene mreže, pa Bojan Božić postavi dolazak onih gradonosnih oblaka i sve to, interesantne prizore, ne znam gde su vama kamere i kako to izgleda, ali meni je sve to interesantno. Da, čeka Bojan na njegovom Facebookom, na Facebook postavlja grmljavine i sve kiše, oblake. Ste povezani i računarima i kako? U stalnom ste kontaktu. Da, imamo Viber grupu na Viberu gdje se dogovaramo kad je radio klub i sve to. A si ti pratio ove pirotski ćilim, ovu biciklističku trku, da, planinare, je li tu bilo interesantno? Da, bili smo na planinarenju na 4. kilometru i gledali smo trku i gore, ako se nešto loše desi, mi preko radio stanice javimo na čika Bojana ili ko je tu od kolega i oni šta treba da nam donesu ili da nam pomognu i sve to. Verujem da i ti imaš punu podršku i da možeš ti da pozoveš drugare da od naredne sezone budu sa vama. Da, imam nekoliko drugara, od septembra će doći ovde. To je lepo. Eto, čuli ste i utiske ovih mladih, budućih radioamatera, nemaju tremu, kažem, nije ni njima lako, treba ovladati ovom tehnikom, ali u sigurnim su rukama i dobro je da imamo ovakve mlade ljude. Priča se mnogo o volonterizmu, o društvenoj odgovornosti svih nas, pa treba da se ugledaju na mnogi, na Radio Klub Pirot i njihove članove. Stižemo do samog kraja današnjeg izdanja Hronike okruga na dlanu. Nadam se da smo vas i danas na pravi način informisali o svim aktuelnostima i mislim da je sada pravo vreme, posle 19 sati je daleko prijatnije za šetnju, mada treba da kažemo negde nalaziti mesto, izbjegavati možda centar grada gde ima mnogo betona, već otići do Keja. U svakom slučaju ostanite uz program regionalne televizije Pirot, naša naredna informativna emisija Dnevnik 2 u 20:30. Prijetno.